I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, a danas gledate pirotehniku za 2022. kosa crta 23. godinu. Kao što možete vidjeti, ovo na početku imamo manji deo, znači, to je manji deo, kako da kažem, manji deo onoga što sam bacao prošle godine i u suštini količinski je manje, ali opet imamo znači, neke nove, ali i stare petarde, znači stare sam kupio pošto znam da nisu loše, a neke nove, eto, čisto da probamo nešto novo, logično, mislim, ali da, uglavnom, kao što možete vidjeti, odavno na početku imamo, znači, umanjenu verziju crne udovice, koliko sam čuo, to je valjda FP2 ili FP3, ne mogu ni ja da se setim, ali vidite da su, znači, manje, ima ih više, tako da vidjet ćemo kako će one da pucaju, znači, verovatno da su slabije, rekao bih, po veličini, mada opet veličina ne mora da bude uvek presudna, ali da. Onda imamo Pirat koji svake godine kupim pošto ga ima najviše, to su ne slabe petarde, one klasične EK 0203, uglavnom da. Onda imamo ove jače, znači Grom, to sam pucao prošle godine i baš jaka i prošle godine sam isto kupio jednu, znači to će u suštini da ode u tom i snimku da ću da snimim. Onda, šta je ovo? Ovo je, čekaj, ovo je Big Bang 5 grama. Ovo ne znam šta je, znači nikad nisam bacao u petardu, tako da zapravo ne sećam se da sam je bacao. Možda sećam se da sam neke crne bacao jedne godine, ali da su to te bile ne mogu da se setim. Ali ovo je zeleni fitilj, crno, ovo nekako mi malo poznato izgleda, ali nisam baš siguran. Onda imamo ovaj, kako se zovu, isto neke koje nisam bacao i moguće da su to te crne. Mada opet ne mogu da tvrdim, pošto imaju ovo zeleno gore. Znači, ne znam, znam da su dinamitki sigurno to... Evo, piše FP3, znači to je FP3, onda je ono tamo je FP2, a ovo je FP3. To sam i gledao na YouTube-u, znači solidne jačine puca. Onda imamo, čekaj, ovaj Magnum isto, prošle godine sam bacao, tu su one crvene, znači, zapravo, čekaj. Sad sam ih potvarao i vidio sam da ovaj Magnum zapravo nije ona crvena, nego su to ove, znači, verzija onog malog pirata, samo veća i malo jače puca. A zapravo ovo što sam kupio, ovo su opet one, izgleda najslabije, one sa žutim fitiljem i zelenim ovim telom. Onda što se tiče ovih, ovo su neke, kako se zove, Piccolo Corsair, znači Flashbangers, ovo su neke sićušne, zapravo ovo su možda najslabije petarde koje ću bacati ove godine, jer vidite vi kolicne su, aj uporedite, znači ovo i ovo, znači baš onako velika razlika, znači ova je realno mala, ali ova je još sitnija, znači s razlogom se zove Piccolo. Uglavnom, da, znači to bi bilo to što se tiče ove kolekcije, jeste manja, ali opet imamo neke novije koje, mislim nove koje do sad nisam bacao, tako da eto ovaj video inače i najava za video na drugom kanalu koji će da bude, znači koji ću snimim, gdje ću da zapravo i rokam sve ove petarde, jer kao što znate na glavnom kanalu toga više nema, ali ne brinite se, bit će na Sonex kanalu, znači pirotehnika, i posle će da bude i ovaj, kako se zove, kompilacija, znači tih eksplozija od 2019. do 2022. Tako da, spremite se, vidimo se uskoro, ćao!